da, čekajte tu na ulazu, sad ćemo mi. Ajde. Da ne gura. Pošelji poruku da, da snimim sve. Da se ne zezni ko ja. Ne, neću, neću dobro. Mora bude prirodno. Kao što maestro Bora Dugić kaže, frula je zapravo od svih duvačkih instrumenta jedini instrument koji se zapravo ljubi. Dobar dan. Ćao. Kako ste? Evo, ti? Ste dobro? Evo, ti si dobro. Evo, dobro je malo došli. Gdje ste li? I čao, Mico. Super. Dobar dan. Kako ste? Dobro, ti? Evo, dobro, došli malo. Jel može sala? Može, veliko stigo sam. Došao? E, dobro, baš. Ti si Niko? Gde su? Stiđali. Evo. Roman otišao kući? Ona je ono zbog Andreja. Aha. Si uzeo salu? Rekao ću se da su i ovom. Zovem se Nida Nikolić, imam 19 godina. Živim u Kovinu, završavam 4. razred srednje škole u Kraljevu i sviram frulu. A klavir? Tu je. Ajde. Možete slušati, jel? Jes. Nikolaj. Počelo je sve sa plastičnom blok flautom u osnovnoj školi. To je nešto što je onako regularno kod nas, bar u Kovinu. I onda me to nekako ponelo da sviruckam po kući, tražim neke note i onda sam tražila tati note, pošto je on ranije svirao harmoniku, pa znam da ima pun kofer nota u podrumu i onda kada je on izneo taj kofer, onda je on, da kažem, obnovio svoju ljubav prema harmonici, a meni je predložio frulu. Ja onako ne znajući šta je to, rekao, ajde, može, nema veze. Ti pa svi koji su pali na solfeđu, njih su odmah ukinuli za pedagogiju, zato što im je to glavni predmet. Mada su dobro prošli ovi drugi. Mislim, okej. Pa dobro, pazi, mi imamo, ne znam, par teoretičara, ali neki su upali u Kragujevac dosta dobro. I ne znam, u Kragujevcu se prijavilo 3 ili, ja mislim, 4 teoretičara samo. Samo? Da, i svi su upali na budžet, zato što im fali ljudi, normalno. Pa dobro, ti su i solfeđu su dobro znali, oni glavno. Ćemo istočni vetar. Aha. Ajde. Pored toga da se muzički obrazujem, ja sam nekako odabrala da potpunosti budem u muzičkoj školi i krenula sam u nižu muzičku školu i upisala flautu takođe. I sa flautom i frulom ja sam nastavljala i kasnije upisala i tradicionalno pevanje i upisala srednju muzičku školu. Upisavši to, ja sam upoznala svog druga iz odeljenja, Veljka Nenadića. On je kompozitor i pijanista. Visoko? On je napisao u drugoj godini srednje škole kompoziciju za frulu i za klavir, što niko nije nikad spojio u Srbiji. Tako da je to, da kažem, bila jedna novost za sve nas i za ceo region, da kažem, i za celu državu. I mi smo se probili na taj način kada je on nastavio da piše kompozicije za frulu i za klavir, koje su bile u sastavu etno jazz klasike, što je bilo vrlo interesantno. Na taj način mi smo se onda probili, da kažem, i do nekih takmičenja i onda smo otišli na festival slovenske muzike u Beograd, gde smo bili pobednici kategorije i odatle se plasirali za finale u Moskvi. Tako da smo obišli Rusiju, poslali smo snimak za New York, takođe osvojili prvo mesto, držali smo koncerte u Beču. Ja sam lično išla i u Chicago, držala tamo par koncerata, u Švajcarskoj takođe. Eto, tako se nekako razvijala ta priča.
martu je ispala neka situacija da konkurišem za neki fakultet u Evropi. Ja sam pronašla Jazz Institut u Berlinu. Poslala sam prijavu, rok za odgovor je prošao, ja sam potpuno zaboravila na to i negde početkom maja mi je stigao odgovor da sam primljena u drugi krug. Znaš ono kako ulazim i svi kao ono, ne znam, bili su ovi dosta saksofonista, sedim nekako u trule. Kako si bilo, svi ste bili zajedno? Kao? Tog dana sam bilo 12-oro. Počevši sa Veljkom, sa tim nekim etno džezom, ja sam, da kažem, malo se sad okrenula precizno baš džezu i spremila sam te neke određene džez standarde koje su se tražili na prijemnom. Otišla sam, odsvirala i oni su, da kažem, bili oduševljeni. Prvenstveno bili su zainteresovani za naš instrument, zato što nisu nikad imali priliku da vide tako nešto. Još sam kasnila i ja stižem, pazi, treba mi oko sat i po, probila sam jedno 5 prevoza. I ja kao stižem na taj trg i tu gde piše, ja se vrtim po tom trgu, ja stignem u pola 9, a u 9 treba sam tamo. Ja kao, jo, bože, da će raj, oni kao punktlik, znaš kao pisali, ja dolazim tamo u pola 10, bilo bi pola 10. Oni svi kao, znaš, u odelima, kao saksofonisti, violinisti, vidim po koferima, razumeš? Izvela sam određene stvari na frulama i na velikim frulama, takozvanim duducima. Oni su se oduševili, dopao im se prvenstveno zvuk, a zatim i sam taj prizvuk džeza na tako nekom instrumentu. A ja nisam bila sigurna da će me prati bend, zato što nije tačno pisalo. Da su se pratili? Pa jesu, pratio me bubnjar, kontrabasista i klavirista, znaš. Ja njima sad kao dajem note, znaš kako super zvuči uživo, nikad nisam svirala sa džez zastavom, znaš. Ja kao njima dajem note i sad, znaš, plašala sam se kako će da zvuči. Mislim, sa moje strane je sve super, ali bila je jedna kompozicija gdje išlo 7 osmina pa 2 četvrtine, pa 7 osmina pa 2 četvrtine. Znaš, kao blues kombinacija. Dobro, ti si njima još i ranije dala koja ćeš kompozicija da se zvuči. Ne, tad se daje. Zato što, oni su ni znali. Mislim, faktički, kao, to svaki put kao profesionalci profesori prate, ali ove godine su kao dali studentima kao praksu, znaš. Jedan on klaviristi sa 7 osmina i on se pogubio, ja sviram jedan, sviram drugu i profesor se smeje se njemu, razumeš? Ja sam ono sve bila kao, ja kao šta da radim, ništa, kao pičim ja svoje dok on nije uhvatio taj njegov ritam. I posle, ono, imali su 100 pitanja i šta ti ja znam, ali baš je bilo... Na nemačkom si pričala, mislim. Na srpskom, na engleskom. Na engleskom. Ljudi onako imaju malo, da kažem, ograničen pogled na sve tradicionalne instrumente. Prvenstveno zato što većina tradicionalnih instrumenta spada u kategoriju netemperovanih, što znači da je to već jedan veliki problem za izvođenje muzike koja se izvodi na svim klasičnim instrumentima, da kažem. Tako da su oni bili malo skeptični po pitanju toga da li ja mogu da odsviram sve polutonove, da li mogu da izvedem hromatiku, kako preduvavam, koje tonalitete ja mogu da odem na jednoj fruli. To je bilo u okviru akademije, mislim to. Da, to je, mislim, to je, faktički imaš kao univerzitet umetnosti, oko 10 metara preko puta je ta zgrada i ta zgrada je samo taj kao JIB, odnosno taj kao jazz institut. Dole su učionice, gore su učionice, a svaka učionica ima polukoncertni ili koncertni klavir, ima set bubnjeva, ima sve instrumente, znaš kako prof izgleda. I onda tipa sam ja, znaš ono kao dok sam izvodila sve frule, pošto sam imala tipa 6 frula za sve te kompozicije. I onda su oni kao, znaš ono kao gledaju, ja kao vadim frule, onako jednu po jednu. Svojim sviranjem sam im nekako odgovorila na sve to, ali njima je, eto, bilo najviše to zašto sam ja kao izvođač na jednom tradicionalnom instrumentu izabrala da sviram nešto što je komplikovano za jedan tradicionalni instrument. Generalno frulaša, ima nas malo. Dosta ljudi kaže da se u poslednje vreme taj broj nekako, da kažem, povećava, da se narodna tradicija vraća, da mi mladi nekako više sad podržavamo taj neki, što se kaže, etno stil u današnje vreme. Ali baš frulašica, ima nas baš malo, da kažem, na prste da se izbroji. Postoji par mesta gde određeni stariji frulaši sada podučavaju decu svih uzrasta, baš od malih nogu, tako da ima sad i dosta tih nekih mlađih djevojčica koji počinju, tako da kroz nekih 5 do 10 godina sigurno će nas biti još više. Thank you.
zdravo si. Hvala. Sada mi ne zvoni. Sada mi se javi. Ne, neko ne zvoni. Nije dosadno, vidjet ćeš. A? Čim ne zvoni. To je Darija. Zapoznam Igora. Možda meni se kozvučnik, pošto mi se dešava to. Evo, zvoni. To je do tebe. E, gde ste? Što sam starija, shvatam da ne propuštam, ali obzirom da sam ja počela da sviram negde u petom, šestom, sedmom razredu, to je prosto period kada sam smatrala da propuštam dosta stvari i ne mogu da kažem da nisam. Bezbroj puta se desilo da ja moram da odem na neku probu ili na neki koncert, a da propustim neki rođendan ili neko druženje ili neku školsku manifestaciju. Tada mi je bilo krivo, ali sada mislim da prosto nijedan trenutak koji sam ja posvetila muzici, sviranju i fruli nije bio promašaj, niti je bio, da kažem, protraćen. Tako smo isto dali, ja. Šta će dađu, majte? Miljko mi spače da plače. Na školu mi dolazi na školu i to kao tjecak, jel? Desi, ovako gleda da bi ono ove strane. Sjetio se nečega. Da. Ajdemo. Ajmo na sladole, da. Ste gladni, jel ja i na sladole, da? Ajmo. Ajde čas. Ajde. Hvala, Igore. Što ste upali na akademiju, da. Pa ajde, realno, mi budžet lije. Na listi, ajde. Lije, koji... Gušti. Što ćete, prvi ste jedan i drugi na listu. Dosta. Jedan i drugi, Veljko. Drago, ja sam muško. Jedna i drugi. Jedno i drugo. Idemo u ratno selo. Idemo vrena, slazove. I pričao sam s Đuđem, ako ne odemo na more, možda da odemo na neko etno selo. U toku ove nedelje, evo, prošle su obe mature i u Smederevu i u Kraljevu. Naravno da je bilo emotivno, ali neke ljudi ću već vidjeti i na akademiji, nadam se. Ima oni kao sajt, ne znam, 10 top etno mesta u Srbiji, znaš, i onda kao, ne znam, uglavnom su to neke kućice, vikendice i to. I ja mislim da nije skupo, šta? Pogotovo, nećemo mi lupati da uzmemo dvokre, šta mi, možemo svi lupati pet u krevet, malo nešto, ne bi. Ne možemo lupati pet u krevet. Možemo, zato što neće ići. Šta može? Apartman. Pa da. I tako da, šta god uzmemo u grupu, ispašće jeftinije. Sad samo da vidimo gde, razumeš, faktički bilo... Možemo u avgustu negde. Koliko god da sam se odrekla nekih stvari, srednja muzička škola mi je pružila dodatne stvari, baš zbog tog rasporeda, zbog druženja, zbog načina, da kažem, održavanja časova. Tako da, eto, koliko sam izgubila, toliko sam i dobila. Svi ljudi koji su me čuli i videli sa frulom, uglavnom su slični komentari kako izgledam kao da sam se rodila sa frulom, kako mi savršeno stoji, kako nisam mogla da izaberem bolji instrument, ali nikad nisam onako, da kažem, stala i zapitala se zapravo šta meni predstavlja frula. Sve što osjećam prema njoj iskazujem kroz muziku. I mislim da je to potpuno dovoljno. I to je nešto što je ona, da kažem, zaslužila i kao što maestro Bora Dugić kaže, frula je zapravo od svih duvačkih instrumenta jedini instrument koji se zapravo ljubi. Tako da to je neka konekcija koja je stvarno posebna. Prvenstveno da, kao što je cilj, da kažem, svakog etnomuzikologa, to je nešto čime se mi bavimo i što mi proučavamo, a to je narodna tradicija. I to je nešto što mi ne želimo da ispustimo. Ni sama ne znam, niti planiram gde sebe vidim za nekih 5, 10, 15 godina, niti čime ću se precizno baviti, da kažem, u smislu frule. Da li će to biti da ja osnovim neki orkestar ili da sviram u nekom orkestru ili da
da kažem, samo prosto putujem svirajući, ja izgradila sam sebe kao solistu, tako da vidjet ćemo gde me put nese. Nisam ni razmišljala da ću početi da sviram frulu ili da ću doći do ove tačke, tako da mislim da je najbolje da se prepustim i samo da unapređem svoje sviranje.